Vi ste baš, da, baš ste nakupac, je li tako vi? Ne, nakupac, nisam nakupac. Ovdje nema ni jedan proizvođač, to prvo ti kažem. Ni jedan jedini. Dobro. Ni jedan. Ali svako ima pravo, da, svako ima pravo se bori, svako ima pravo se bori za život. Svaki se bori, a, pa i vi. I koji ti kaže da je proizvođač, ne je proizvođač, to ti kažem. Proizvođači su, znaš, proizvođači su prepune, u park su naši ovi džakovi došli, rade do 10 sati i beže kući da rade. Da. A ovdje smo mi sjedimo 365 dana. Sve smo proizvođači. Kad plaćate ovo što prodajete vlasniku? Odmah. Večeras? Kom vlasniku? Jeste vi to otkupili? Pa roba se daje u gotovo i par odmah daješ. Pare se odmah daje. A to se uzima pomalo. Nije, recimo ovaj paradajz kad ste... Juče uzeti i plaćen je odmah. Ali on nema prodaju Milana kao što imao ranije. U novu kući imao Pirot. Vi ste njemu platili i sad vi prodajete? Pa prodajemo i više u kantu ide jer se stalo prodaje. Više u kantu ide. Samo ti pokažem, ako to snimiš, nema, izbacio je citac. Da snimite, više u kantu ide, da. Jer prodaje slabo ide. Malo pre kantu izbacio citac, sve u kantu. A ovo, čije? Pari. To je isto? Isto. To? Isto, sve. To, svaka čast, sin pomaže. Pa ne, on sad je došao, ne radi on. Pa dobro, ali mora da i onda pomogne malo. Pa da. Sigurno. Vi ste u godinama već. Pa nema, odlazim ovu godinu i kraj. Da ste živi i zdravi.